Dozvolite mi da spodjelam s vas jedan mnogo važan apel koji je pred poveće od 10 godina go predložen i beše podržan i od Međunarodna televizijska akademija na nauki i umetnosti koja je dodelila Emmy Awards nagradite. Ovaj isti apel beše podržan v hotel Hilton v New York so aklamacija, so golem aplauz od site svetske televizijske magnati koji se sobstvenici v svetu na site satelitske kanali. Od članovite na EBU koji beja tamo prisutni, od filmskite producenti v Kalifornija. Zato što, mi rekao togaš, samo v Amerika imalo 34.000 ubistva dnevno na televizijskite kanali. Stavljam vas zbor za apelot do site medijumske, filmske i producentske kući za podršku i proglasovanje na Međunaroden medijumski den na mirod pri Objedinjetite naciji. Nema pogolema antiteroristička kampanja v svetu od kampanjata za mirod v našite srca. Sekundemno sme svedoci na teroristički napade v sekoja država, na sekoje mesto, pa duri i v učilištata kada se najnevinite decata. Koji go napadja svetoti ludjeto? Zloto. Zloto možemo da go pobedime samo ako se izbavime od slikata na zloto, vo umot i vo dušata. Zato vo medijumski den na mirod, a vo čest na životo, nema da se emitува programa, niti filmovi so bilo kakvo nasilje vo ne. Nema programa za ubistva, noževi, pištoli, blud i govorina omraza. Za jedan takov apel do site televizijske, medijumske i producentske kuće vo svetot, za proglasovanje na Međunaroden medijumski den na mirod o našite srca pri Objedinjetite naciji, a koje za dobrobit na cijelo to čoveštvo, molim svega i za jedan vaš golem aplauz.